Dragi moji, pozdrav svima. Dobrodošli u video. Sve što pošalješ, vratit će se. Za početak ovog, kao i svakog drugog videa, prvo udahnemo duboko. Sakupimo ovaj udisaj razne misli, brige, probleme, sva ta sećanja i naravno pitanja i potom ih otpustimo u bezuslovnu ljubav, kroz izdah. I iskažemo bezuslovnu ljubav upravo tim sećanjima koje sada otpuštamo iz naše podsvesti. Tako. Dakle, hvala ti bezuslovna ljubavi što čistiš sva ova sećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim te. A ja ću dodati, a vi po svojoj volji, žao mi je i oprosti, molim te, za sve što nije bila čista ljubav od nastanka univerzuma do danas i u večnost. Šaljemo ovu našu molitvu i znate već ne samo jednom, već 6, 7 ili 11 puta po mogućstvu kroz dimnjak. I naravno, brava! Dragi moji, ovaj video će biti obojen energijom dubokog unutrašnjeg mira i želim da podelim sa vama neka nova iskustva. Znate, pre nekoliko godina pojavio se taj neki glas u meni. Bavio sam se tada, istraživao sam taj pojam flow ili toka života i nešto me je tu jako zanimalo, ali nisam uopšte imao pojma kako to. Pokušavao sam sve logikom ljudskom da rešim i nisam uopšte znao kako to uopšte možda funkcioniše. Samo mi se jako sviđalo. To što sam čitao o tome, ali to je bilo potpuno strano. Kako sam ja počeo se zanimam za te stvari, nešto sam tu počeo da čitam, čitao sam kao lud, mislio sam da kako sakupim više informacija, tad ću bolje znati da živim. Brava Prangija Burgija. I ne kažem da je loše sakupiti informacije, ali ono što sam vremenom naučio je da je samo kada osjetim da je pravo, a ne bilo šta. Tako sam se usput nakupio još mnogo smeća, ali dobro, i to je bio moj put. I u to vreme nekako čudesno, nešto me je pogledalo i reklo, dobro, ajde pomognemo ovom, vidio se posvetio jako mnogo, ali ne zna šta da radi. I dobio sam tako neku specijalnu pomoć. I neki glas se tada pojavljivao koji bi rekao sljedeću stvar. Znači, ja sam tad hteo, hoću ja da sledim svoje srce. Kao malo sam video tu nešto, šta bi ja to. To je ovo danas što radim već godinama. Da živim nekako slobodno. Da putujem, držim neke seminare, pišem. Živim neku svoju životnu priču koja apsolutno nema ni jedno pravo pravilo osim bezuslovne ljubavi. I osim poklanjanja svake misli, emocije, dela, božanstvu. Ili bezosnovna ljubav, jer tako, to je to. To je jedino pravilo. Ali kako to, ja, koji matematičar, gdje to pojma nema, i to je bilo toliko strano. I tad se taj glas pojavio, rekao, kaže, to su bile neke rečenice, kaže, niko nije rekao da je prepuštanje lako. Ja sam mislio sa to tamo što piše, kaže, ti se povežeš s nečim, pa dobiješ informaciju, pa ti onda slediš. Ja sam zaista mislio da će to biti jednog dana, kao što sam ja sebi stavljao plan intelektom, od 9 do 11 radim to, od 10 do 10, to, znači, tako dalje. Ja sam tada mislio, samo ću se obratiti tom nekom, ajde, višem ja, i onda će mi on dati spisak instrukcija koja treba da obavim i to tako treba da se živi. A sve je suprotno, sve se bazira na tom osjećaju. Na poverenju u sobstveni osjećaj. Što je kao, ej, pa kako sad to? Pa čekaj, znači, opet sam ja odgovoran za svoj život. Samo moram da shvatim da je taj deo božanski u meni. Ili da sam ja mnogo veći nego što sam sebi izgledam. Znači, ja sam mislio da sam ja ovo telo i tako dalje, ja sam odvojen od svega. Ali šta ako shvatim da sam ja mnogo veći? Da ima neki delovi mene ovde, onde, gore, dole, ne samo u prostoru, nego ko zna gde, da shvatim da smo zapravo svi beskonačni. Kad tako pogledamo život, mnogo drugačiji život može da bude.
I u svakom slučaju tada to bilo, niko nije rekao da je prepuštanje lako. I druga rečenica koja se desila u tom nekom periodu bila je: skoči i dočekat će te meka krila anđela. I evo, ja sam sad jedno, inače zanimljivo, pozornici, i evo, skočio sam. Vidite, zanimljivo da sam danas ovdje nekoj pozornici u Zvezdarskoj šumi, i ovdje su čak neke klupe. A kaže Shakespeare, the whole world is a stage. Čitav svijet je pozornica. I sad tu ima neke veze, pa ćemo sad lepo da razvijamo ovu priču. Dakle, kaže, niko nije rekao da je da prepuštanje lako, i skoči, dočekat ćete meka krila anđela. I sad je rekao, ali ja bih voleo da ako ja tamo negdje to skočim, da dobijem neku garanciju, znači neću da skačem tek tako, nego slušaj ti Bože, znači ili ti ljubavi, ili otkud znam, vi anđeli, znači ja ću da uradim to što je meni došlo, ali mi vi prvo potpišite da će to biti u redu, nemoj sad da ja da tamo skočim, a da me posle boli. Ali nema te vidljive garancije, nije stizalo ono, slušaj, evo ti ga, pečat, znači i to ovako, nego to je nevidljivi pečat, to je pečat poverenja. A taj je najjači zapravo. Zamislite kad vam taj više ja, Bog, kako hoćete, kad život vam udari pečat. Ali taj pečat nije, nema ga ovako, tako. Nego veruješ, igraš se, voliš i slediš svoje srce. Slediš tu svoju viziju, slediš svoju inspiraciju. Iz trenutka u trenutak. Iz trenutka u trenutak. To je ta magija života, to je ta čarolija, to je ta božanstvenost. To je taj tok. I sad kad je to krenuo, ja sam to shvatio, aha, dobro, znači, ja sam tu nešto petljao, vagao, razmišljao 100 godina, žalim sam se žalio tom, znate, glavnom i odgovornom uredniku čitavih svih univerzuma, kažem, slušaj bre ti, evo ja sam spreman, nego vi meni ne date, ne znam, prostor, gdje će održati radionice, zašto ne dođu neki ljudi? A zanimljivo, u tom periodu, taj neki prostor gdje ja danas držim, koji zovem svoj hram, on je bio iznad prethodnih 5-6-7 godina svakog mjeseca, sve je radilo savršeno, i on u jednom momentu samo jedan put više ne može se izda. Niko neće da ga uzme, znači smanjuje se cena, niko neće. Ja sam to posle shvatio, jer je Bog zauzeo mjesto za mene. Ljudi moji dragi, ja sam to shvatio vremenom, vidio sam tamo posle šta se to, zašto baš to mjesto mora, zašto toliko. I kako sam ja stvari govorio pre tamo pre 7-8 godina, kad sam govorio kao, ja bih volio da imam radno mjesto koje mi je blizu moje kuće, da ne mora da prolazim kroz gradsku gužvu. To je 500 metara udaljeno od moje kuće. To je veliki prostor koji, ja kad sam došao prvi put tamo, kaže, pa ovo je veliko, čoveč. Ja danas meni ovo, bukvalno kažem, po, što ovdje može stane samo ono, ne, 70-80 ljudi, ja bih volio da je 5000, ali hoću vam kažem da sada je to super. Kakve te samo tamo stvari postoje, kakvi znaci, kakve sam ja stvari tu video, da je neko to koje je pravio pre 15-20 godina tačno znao da mora nešto da se napravi, da bi ovaj kad dođe tu stajao i tako dalje. To je potpuno, potpuno magično. Potpuno magično kada možete da vidite takve stvari. Što kaže onaj Steve Jobs, tačkice, kada ono imate, kao ono što smo igrali kad smo bili deca, pa kad se stave one tačkice, kao pravi neku figuru, ali ne znaš šta je dok ne spojiš malo po brojevima. I kad spojiš sve, tek onda vidiš unazad šta je to sve napravilo se. I to je život. I to jeste ta magija putovanja, jer kad bismo znali sve unapred, sve unapred, šta bi tu bilo zanimljivo? Ko bi to želeo da živi? I u svakom slučaju pričam malo to, neki taj uvod, to se juče je bio moj rođendan, mnogo vas to zna, stigle su mi, pa bukvalno stotine, ne znam koliko, znači zaista više stotina poruka ljubavi. Žao mi je, prosto molite. Hvala ti, molite. Dakle, dragi moji, evo nastavka. Pre nekoliko dana, dakle to je bio dan pre mog rođendana, ja se probudim, radim nešto svoje i te neke moje jutarnje procese i to da kažemo, da budem u potpunoj to, ja to ovako kao, nešto mi tako došlo da ovako kao rukom, evo ovako ćemo pokazati, da kao nekako se, kao da sa iz nebeskog dela mene spuštam tu jasnoću u celo telo moje i nekako i to čak u mislima odem i skroz dole do zemlje. Znači,
I tako često radim taj pokret i taj pokret sam me ovako donosi mi 100% jasnoću šta bih ja, kakav bih trenutno izraz života voleo da budem. Nisam 100% vremena u tome, kada me nešto emotivno, snažno, to je veličanstveno. Znači, jedino kad me nešto emotivno, snažno uzdrma, tada nisam 100% tome, ali vrlo brzo se u to vratim. Ali i te emotivne uzburkavanja su fenomenalna stvar. Bez toga nema zaista ni tog rasta. I nema nekih nektara božanskog života na zemlji. Otkud ova rečenica, to nikad nisam ni čuo, eto. Dakle, hoću da vam kažem, evo šta se desilo. Dakle, to je to jutro, tako, to je znači prekjuče. Ja izlazim na ulicu i kako sam krenuo, da, nekoliko ljudi je vas naručilo knjige, to se inače tako jako često dešava, da sad taj moj božanski deo zna da ću ja da krenem na to i to mesto, samo ako više knjiga, baš u tu neku poštu, ako više knjiga se naruči. Onda ovdje jedan put ljudi ne naruče više knjiga tog dana. I prošli put je to bilo. Prošli put se tako stara desila za 8. maj. Nisam ja ni znao šta je tada, nešto, nego prosto odlazim. Dobio sam naručbe za 7-8 knjiga jednog dana i rekao, šta je sad ovo? Znači, opet moram idem u tu poštu, odem u tu poštu. I onda, odmah, pored te pošte, nalazi se jedna crkva. Ja, znate, nisam neki sad, nisam uopšte religiozan, ali ima nešto što me vodi na ta mesto. Ja kažem, dobro, ja ću da uđem, uradim neki svoj proces. I kako sam to uradio, da zapravo dolazim na vrata crkve i vidim, piše Markov dan. To je bio 8. maj. Jako zanimljivo je, tog dana sam doživio nakon toga, znači, ceo dan je bio ovako, trenutak po trenutak čuda. Trenutak po trenutak čuda. I a to jeste način, bar mog življenja. Ne dešava se uvek, zavisi od mojih otpora koliko su snažni, zato što nekada kada se ja zbunim, kada se ja uznemirim, to se ne dešava toliko često. Ali čak i tada bude. Čak i tada bude, koliko god ja uspijem da dozvolim da to primetim. I to je na neki način čudesno. Ako u tome nađem čudesnost, onda je i to čudesno. Jer to prilika, mogu da gledam to na taj način i da kažem, vidiš, i ovo je bila prilika za moj rast. Da se ponovo vratim onome što jesam. I u svakom slučaju, to je bilo tada, znači taj dan me dovede i onda opet ceo dan, a sad neću da pričati o tom danu, jer to je bilo sve, znači tačno to dan sam, tražio sam ovo, tražio sam neke, trebalo sam i tog dana tog moji prijatelji, jer se to dešavalo nešto snažno emotivno, i bukvalno s neba se pojave, znači tap, pozovu u ovom momentu, mi se svi skupimo i tako. Eto, neću da pričati sada detaljno o tome što se tu sve dešava, kakve rečenice sam sve mogao da čujem, koje su mi bile potrebne meni u tom trenutku. Nego da se vratimo i na ovaj dan prekjuče. Jer to je samo još jedan takav dan, ali želim da podelim s vama jer je meni bio potpuno čarobno. I ima jako simboličnu poruku za sve nas. Dakle, ja krećem s tim knjigama, pa ka pošti, jel tako? I na ulici, ja ulazim, uzimam ključeve svoje, evo tu su mi u džepu. Kako sam uzeo ključevi, ovako da stavim, otvaram svoj auto i vidim mog tatu na ulici da u istom času on otvara auto. Rekao, super. On odlazi, ja idem tu, krećem ja za njim samo nekoliko sekundi kasnije. Shvatim da sam u međuvremenu zaboravio da ponesem onu masku za lice, trebalo je kao da imam neku prodavnicu i dobio sam od jedne gospođe koja prati moj rad također i kojoj sam jako zahvalan. Maska ima neke jednoroge, znači čarobna je. I ja se vratim po to. I u vožnji opet sretnem svog tatu. Znači ovako kao u sred grada, Beograda, mislim. Nije to baš tako često tako. I ništa, nastanjem ja svoj dan i u jednom momentu odlučujem da idem da šetam pored Dunava. Znate, to je nešto što matematičkom mom, ljudskom matematičkom umu ranije ne bi palo na um. Pa imam čovjek nešto da radim, pa nešto korisno, pa nešto efikasno, nemoj sad ti da to sad ideš te da gledaš oblake. Ali od kada sam ja krenuo ovim stvarima se bavim, to je praktično moj najvažniji zadatak. Da budem 100% ja sa tim trenutkom, da volim svoj trenutak, jer kako ja volim svoj trenutak, sve drugo u mom svetu se rešava, jer je to najvažnija stvar na planeti Zemlji. Voleti sopstveni trenutak, koliko god umeš i znaš, jer tad se dešava sve to. I hoću da kažem, ja odlazim tu na Dunav,
I šetam i svaki korak mi je čudesan. U prvom trenutku zapravo čak i nije bilo nešto, imao sam još jednu malo kao dilemu. Znači kažem, čekaj, sutra je moj rođendan. I kao, mislim. Tako sam imao na trenutak to razmišljanje. I kažem ja sebi, dobro, i razgovaram sa glavnim i odgovornim urednikom. I kažem, kako sam ja to sad osoba? Kad meni kao, mislim rođendan. Pa neka kao indiferentna. Neka kao, mislim. A zašto, ja pitam samog sebe. Pa kao, bio sam nešto povređen i onda mi je lakše da se zaštitim, tako, da ne budem povređen ponovo. Ako ne očekujem ništa, mislim, ne kažem ne očekujem, ali u smislu duhovnog, nego da ne pomišljam da će biti nešto tu, nego kao, mislim, ako se ja zagradim i obezbedim, da ne moram ništa da osjećam, onda ništa neće moći da me povredi. Ali to traje možda minut, znate. I onda kažem, ali ja, Bože, nisam ja ta osoba. Ja to ne želim u svom životu. Jer mogao bih ja to da kažem. Znači da kažem opet, da postanem osoba koja uzme daljinski upravljač, uključi televizor, moram bi da kupim televizor, da obrišem ovaj kanal i da vam kažem da sam sve lagao što sam radio svih ovih godina i što živim svih ovih godina. I da kažem, sve ovo je moja laž i da dignem noge u vazduh i da okrećem kanale do kraja života. Ali to nisam ja. To nisam ja. I ja kažem onda, u tom razgovoru sa božanstvom, on kaže, pa šta hoćeš? Kaže, hoću da idem svuda svojim celim srcem, pa nek bude što bude. Jer garancije nema, ali ima doživljaja naših. A ja verujem da postoji ta božanska garancija koja je nevidljiva, ali moraš verovati. Jer nema potpisa. Sada vidim se da ja potpišem, Marko Maldaš je potpisao. Ne mogu ja da vam potpišem, može samo taj, je tako? Onda se i napravio, stvorio i sve nam napravio za nas. Ali ja hoću da idem s cijelim srcem u sve što, da doživim život punim iskustva. To ja kažem, to je moja odluka, ne znači to tako treba svako. Tako, to je moja odluka. On kaže, je tako? Kaže, ajmo sad. I korak po korak. Oblak po oblak. Ljudi moji, kakve figure. Kakve... I ja tako koračam polako, moj um je u potpunoj nekoj tišini, pa povremeno kao nešto tu razgovaramo, učinjam u tim oblacima. To je moja strast između oslog fotografija. Nekad sam dozvoljavao da mi kao, šta ti stalno staješ da slikaš? Ma čoveče, volim. Volim, uživam, u stanju sam da klečim, bacam se na telo celo na zemlju, samo da bi slikao neki cvet. Ne, ali volim, šta ću? I to onda oni koji treba to da vide, posle vide, jer je u toj slici ljubav. I onda se tamo ode o nekome kome treba. I meni, naravno, mislim, to je meni najvažnije, radim to zbog sebe, ne radim ja to da bi neko tamo video, ali to se posle desi. I tako prolazi sat vremena. I u tom trenutku meni samo kaže nešto, tako mi dođe rečenica, kaže, ej, imaćeš danas još jedan tako slučajan božanski susret. Kao, mislim, taj slučajni po znacima navoda, to je nešto namešteno tamo čekati. Znaš. Kao, pošto ja te stvari volim, i meni kaže, znaš, čekati nešto tako što će ti obojiti malo tvoj dan. I reku, dobro, super. Ali nisam se uopšte, nego kao ja uživam u svom trenutku i sad znam da to postoji. Tu negde ta informacija je došla, nije baš da ne postoji, ono kao nema veze. Još sat vremena ja šetam tu, uživam tome, naprosto imam, mislim, sigurno 100 slika, a istovremeno usporavao, sedeo. U nekim momentima se pitao bi se, evo ovako, da čisto znate kako to zanimljivo dođe, kako sam ja sada osoba, kažem. Pa ja sam osoba koja čisti. I kažem, pa dobro, koji cilj imam sad iz tog mesta gde čistim? Pa, da budem čist, ili jasan, da moj um bude čist ili jasan. Da budem, da znam jasno gde šta hoću. I onda kaže, šta se dešava onda? Pa kad sam ja čist i jasan, razgovaram sa Bogom. Da, s lakoćem, ovako kao sad. I tako, svašta nešto. I na kraju, znači, krenem ja prema svojoj kući, nema tog susreta, ja tako, po znacima navodna slučajnog božanskog. Odlazim, tačno imao sam ideju, meni, znate, kad se obraćam tom našem izvoru, meni kaže, obično kažem, gde bi ti sada voleo da idem? On meni kaže, kakav izraz života želiš da budeš? Ili koje iskustvo želiš da doživiš? Koje iskustvo želiš da budeš? Tako ne. I ja kažem, pa ja bi sad da klopam nešto. Ima i samo dolazi kao sličica te neke kineske klope u tu i tu, i ja odlazim tamo. Nema nikakvog slučajnog susreta, osim što ja to platim, krećem kući, stižem u svoju ulicu. Parkiram se, uzgred, to ću dodati, u poslednjih par nedelja,
kad god bih odolazio na tom mjestu gdje se parkiram, znači tu je jedan čovjek koji tako ni odakle iskače i meni izgovara te neke božanske rečenice u pravom času, ali on pojma nema ni šta ja radim u životu, to je moj komšija divni, koji tako sedi u tišini i samo ubaci tu rečenicu, tačno ja vidim Božju ruku koja pritisne taster, on kaže i ništa, samo se okrene, ja isto. I u posljednjih par nedelja kako sam ja snimao onaj video lekcija, kako, ne, ono kompletiranje ciklusa, kako sam u sebi znao da sam tu lekciju koja mi je falila, koja je bila meni teška, ja očigledno da je naučim, on kaže, 3 dana za redom, ja parkiram kola na jedno mjesto, on kaže, položio si maki. Ja vozim kola 20 i nešto godina. Svaki dan me on vidi na ulici. Ali sad mi kaže, položio si maki. 3 dana za redom. 3 dana za redom. Jedan dan sam malo ubrzao. Jedan dan sam to po parkiranju ubrzao, on je rekao, a, danas ništa nešto. Ali hoće vam kažem, opet sljedeći dan mi to kaže. Znači, tačno polako, polako i sve će biti brzo. Čak i tada, znači kad parkiram pa malo nešto ubrzamo, bio je tu da kaže, ej, čekaj, ej, znaš, naučili smo lekciju, nema potrebe za ovim ubrzavanjem. U svakom slučaju, izlazim iz svojih kola, zaključavam vrata i u tom momentu moj otac dolazi kolima i on parkira kola i on zaključa svoje. Znači, krenuli smo u isto vrijeme, sreli smo se u gradu i u vrijeme kad sam ja stigao, on je stigao. A meni samo dolazi rečenica božanska koja kaže, to je taj susret. U kom smislu? U tom momentu ovako samo me, da prosto znam šta je. Znači, ti dana mi rečenica dolazi ona Hulenova koja kaže, kad se ti pomeriš, to božanstvo kaže čovjeku, kaže, kad se ti pomeriš, ja se pomerim. Kad ti staneš, ja stanem. Ali kaže, ako mi se prepustiš, ja idem ispred tebe i čistim put pred tobom. Ni tren pre, ni tren kasnije. Sad. A meni otac u tim mojim snovima, je tako simbolično, simbolizuje božanskog oca. I vidite kako je to magično. Da dan počne sa tim. On kaže, pazite, to, ja znam da u tim momentima moj tata na neki način nema slobodnu volju, odnosno obojica nas smo se dogovorili na nekom tamo nivou, nevidljivo, da moramo u isto vrijeme da izađemo na ulicu, da moramo se sretnemo i da moramo u istom momentu da stignemo kući. Pazite koliko je to, to su ti nebeski konci koji diriguju svime, a mi kao, ali ako to možemo da vidimo, da u ovome vidimo Božje čudo, ja reku, Bože dragi, koliko to predivno. I onda samo posljednji svestan u prethodnih par dana, ako sam opet prolazio kroz neke predivne procese i dođe mi recimo jedan dan, kaže, nešto mi kaže, uradi meditaciju sveta ljubav. Posle dužeg vremena. Ja uradim, dok radim tu meditaciju, moj tata se javlja. Opet, znači, da znam, ja ću vam reći, ne znam iz kog razloga sam ja uopšte dobio takav neki. Mislim, u stvari, jedan od razloga je, znam da sam rekao u jednom momentu, nema veze, ovo je sad neki moj moment koji sam vidio na ekranu u jednom trenutku. Dakle, sjećam se da sam tada rekao tu neku rečenicu, ja ne želim samo individualno da meni bude super, nego želim za sve ovo. I vjerojatno, ne vjerojatno, nego to je to što me vodilo kao ovakvim nekim stvarima. Ja sam video mnogo puta kad radim baš te meditacije disanja, a znam da to možete i vi, samo što svako radi onako kako on osjeća da treba da radi. Bilo bi dobro to da radi tako. Ja sam milion puta video, milion puta. Ja uradim tu stvar, svet se promijeni. Moj svet, naravno. Moj svet podrazumijeva mnogo ljudi. Znači, u tom momentu stigne informacija, ozdravi mi da sestra koja je bila u bolnici, ne znam, u Zagrebu. Znate? Ja sam to naučio da pratim, da vidim, da i bukvalno uradim nešto, ja kažem, čak recimo, ja ne znam zašto ovo sad dišem. Ja znam, Bože, kažem, ja ću ovo sad da dišem i stvorit ću neku energiju. Ti je pošalji tamo gdje treba, ja pojma negdje gdje treba, ti znaš. Ja ću ovo da uradim, ti radi s njom šta hoćeš. Kako to, ja dalje ne vidim, ne zanima me, samo vidim po tim detaljima koje mi on daje, da kaže, aha, vidiš, e, vidiš da je opet vredilo, i vidiš da je opet, i vidiš kako tamo, tap, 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 i sve se sla. I ovaj, i onda, uradim recimo to, i otac šalje poruku tokom meditacije,
I kaže, sve što pošalješ, to će se i vratiti. Nije to bila cijela poruka, ali zamisli, to moj otac šalje, koji živi ovako, da kažemo, u izuzetno materijalni, na materijalni način, u smislu materijalnom svetu, ne bavi se ovim stvarima uopšte. Sljedeći dan, otac meni šalje sliku Dalaj Lame i poruku koja tamo kaže, u životu vodite računa da ne jedete sebe, a od hrane možete šta hoćete. Najvažnije je da ne jedete sebe. Jeste to moj tata, meni šalje. A ja tačno znam ko je to, to nije samo moj tata fizički, to je i meni pokazuje da se nešto što ja radim tamo negde sve menja, ima uticaj na celu moju porodicu. Moja sestra dolazi sa mnom da radi neki od ovih mojih procesa. To je meni san. Da moja porodica također, ne sad samo hiljade ljudi, znate, ima, ja, na svakom kontinentu ima bar neko da mi se javio iz cijele planete Zemlje. A u mojoj porodici to moja majka gleda, ali evo sada neka tako se nešto dogodi što meni je, mislim, čarobno. To se dešavao prethodni dan. I eto, kažem, to dana kad se to sa tatom, sve to se slopilo, i znam da mi je spreman božanski rođendan. Kao i svake godine, na taj dan, iz nekog razloga, možda neki dogovor tamo ko zna kada, tada se taj okean ljubavi koji ja stalno verujem da šaljem i kreiram nekako, nemam pojma, vraća. On stalno radi, tako, on nikad ne sad čeka samo jedan put godišnje, nego svaku dana se ta energija ide, kruži, radi svoju stvar. Ali iz nekog razloga, na taj dan, meni, kao da me kupa ogromni okean ljubavi. Tog dana čak su mi neki od tih mojih seminaraca, recimo iz Beča, skupili se i ne znam, neki novac uplatili meni dan ranije. Kaže, znamo da ti je rođena sutra, ali kaže, mi smo ti poslali, ne budeš u stresu sutra. Kaže, pošli mi pare. Zamislite koliko je to simpatično. I kaže, namenili smo ovo, kaže, za neku igru, za neku možda ljuljašku ili tako nešto, za malog Makija i za ostale. Ja sam momentalno otišao i nešto dečije tako kreativno uzeo, što će biti zanimljivo za neke druge ljude, ne samo za mene, za nečiju drugu dečicu unutrašnju. Već to super. I još je ostalo. A u svakom slučaju, onda dolazi taj dan, je tako. Sad to približava se tih 0:00 i nešto mi nije dalo da spavam, inače nekad najčešće zapravo spavam u to vreme. A onda se desi da toliko ljudi, meni najbliskijih, koji najviše volim, koji su bili tu sa mnom dok sam prolazio kroz dosta teške trenutke, da oni čekaju tih 0:00 da meni pošalju zapravo zahvalnost i ljubav. Na načine koje su neverovatni, ja vidim tu Božju ruku. Znači, to je meni, mislim, tako, ja to vidim kako to nas spaja, koliko tu ljubavi ima, koliko se mi prepoznajemo, koliko je tu topline, nežnosti, suptilnosti, koliko to sve srce radi, koliko su tu predane duše jedna drugoj, kako smo povezani. Jedan taj divni momak kako sam nedavno ma više puta pominjao, on mi je recimo tad poslao poruku 0:00, on je, evo čisto ću vam reći taj moment koliko smo mi povezani, toliko se jasno čujemo. Od njega uzijemo one božanske jagode i on je nas spremio, samo mi je rekao, Maki, ja sam ubrao, dođi da uzmeš. I ja kad sam došao, i bila neka kofa sa jagodama i tri kutice sa jagodama. Pa sad to je kako zanimljivo. U tim kuticama sve su bile očišćene, oprane, spremljene i na vrhu je pisalo na tri papirića u tri kutice, žao mi je, prosti, molim te, hvala ti, volim. Ja sam stigao kući sa tim jagodama i dok sam ulazio u kuću, u tom momentu, ni trenutak pre, ni trenutak kasnije, nego kad meni treba informacija, mi stigne, svaki sprat, pošto tu živi moja majka i otac i sestra i ja, kako se zove sestra sa porodicom, da na svakom spratu ostavim po jednu kuticu. I ja tako i uradim. Sa svetim rečima, žao mi je, prosti, molim te, hvala ti, volim. I ja sam osjećao da je on to tako namenio. Da je to bila njegova namera. Ja mu kažem, dragi moj, ja sam to tako uradio. A on kaže, Maki, ja sam to tako i zamislio. Tako sam i rekao, Bogu, vidite kako to radi. Znači, on je samo, nije mi ništa rekao. Samo je mi dao to. Ali mi smo se čuli, mi se čujemo, stalno. To je potpuno magično. Kako to daje
začin, zlatnu prašinu našim životima. I gdje smo stali? Da, bilo je to 0000. Ja sam znao da pošto ovo posle 3 godine, prvi moj rođendan koji neslavim na Tari, jer obično bude za vrijeme seminara mog sedmodnevnog, i tamo sam u prethodne 3 godine doživljavao takva čuda, sam se uvek tresao. I baš me je zanimalo, znao sam da će život ili Bog napraviti da ja doživim slično nešto čudesno, ali na potpuno drugačiji način, jer sad nema fizičkih ljudi tu. Ja sam konkretno osjetio da će se vidjeti sa 2 osobe tokom tog dana, to je to. Tako se i desi. Ali neke, naravno, stvari nisam mogao, uopšte nemam pojma, nisam želio da znam, samo sam želio da se iznenadim. Broj tih poruka ljubavi, to je neverovatno. Način na koje su one sročene, napravljene, ja sam svaku pojedinačno gledao, čitao, pravio sam screenshotove, jer sam želio da slikao bi svaku poruku i čuvam za svoje srce da to ponovo i ponovo i ponovo mogu da vidim kada poželim. Ispričat ću vam neke od tih detalja. Jedna divna duša iz Podgorice koja je bila na mom seminaru prošle godine, kaže Marko, piše mi poruku i snimam, ali poslano je video. Meni je to fantastično što neko odlučio meni snimi video. Znači, baš je to magično. I kaže ona, htjela sam da snimim video u parku malo pre, međutim nešto me nije dalo, zaboravila sam telefon, vratila sam se kući, stala sam na terasu ovako. I kako sam stala na terasu, ona je počela tada da priča i to se i govori i kaže meni da ti poželim veliki pozdrav tako srcem svim. I u tom momentu, tu ona živi bukvalno preko puta nekog hrama. I u tom momentu krenu zvona. Sam sam se naježio, ona kaže izgleda da još neko želi da ti poželi srećan rođendan. A bukvalno je, ja sam znao da je to. Ceo dan je opet bio obojen tim nekim brojevima i svim tim stvarima. Poruke od ljudi koji kažu kako čestitati rođendan nekome koje je pomoglo da se moj život promijeni. Neverovatne su te stvari, znate. Ja tu prosto nisam, oni mi često kažu, ti nisi uopšte svestan. I nisam uopšte, nemam pojma koliko to dopire tamo, ne znam šta već, ja radim samo svoju stvar. Ali to i daje meni posebno čaroliju koliko samo stvari se desilo za tih par, za tih, evo, koliko godina ovo nešto radi. I u svakom slučaju, nakon tih 0000, Ja sam već legao u krevet kao da spavam. Međutim, nešto mi nije dalo mira i imao sam nešto drugo da obavim. I onda sam ustao iz kreveta i otišao na jedno mjesto gdje sam to također doživeo potpuno neku čaroliju. I onda tokom dana tog jutra, znači to su stotine poruke. Ja samo primam, ja se sve vrijeme ježim, tresem, plačem od božanske milosti i samo trese mi se tela, ljudi moji, od tog prijema ljubavi, od tih nekih ljudi koji ne poznajem ih. Šta oni rade da se potrude da ja se osjećam divno? Kako je to čarobno? I prolazi tako dan i u jednom momentu ja odlazim kod frizerke moje, s kojom često razmenjujem ovako ove stvari, znači šišanje kose. Po Bibliji, znate, onog Samsona, jel tako, u kosi je kao snaga, moć, jel tako. I svaki put kad se šišem, ja smatram, to je regeneracija moje snage, regeneracija moje moći, nekako to je bilo baš super da bude za rođendan. I dok sam ja tamo, stiže iznenađenje u moju kuću, neko specijalno, a pošto sam ja tamo i telefon koji me zove imao 333 u sebi, ja rekao, ovo je 100%, neki kurir donosi mi tamo nešto. A ja sam bukvalno u svojoj ulici, to je 100 metara, rekao 100%. Ali neću se javljam, mislim, tata moj mora da primi to. Opet je to magično, koliko puta, ima više vas koji ste mi pisali i kažete zahvali se svoje majici i ocu što su te napravili, što ste rodili i tako dalje. Koliko je to, ja zamislite, ima više ljudi koji su dolazili tu negdje, kad naiđu na moju tatu i mamu, posebno što tata nikad to niti bacio pogled, što ga briga, gledaj šta ovaj moj sin, znači ko zna šta on.
Ali onda se pred njima dogodi, ja samo mogu da zamislim kako njima to deluje, kad dođe neka devojka kao i krene da ih grli i plače i kaže hvala vam što ste nam podarili Marka. A što dobi moj tata rodno gledaju kao, šta, jeste normalna, koji, sad ti je, jeste normalna. Moja majka se naravno uvek rasplače. Juče je bilo takvih poruka milion. I u svakom slučaju, sada je, tačno, moj tata je bio jedini, on je primio taj neke od iznadženja. To je bila neka ogromna torta, plavo srce sa belim krilima. I vidite kako smo počeli, oni, počeli smo video, osnovnom jedna od tema je bila skoči i dočekat ćete meka krila anđela. I zanimljivo, moj prvi seminar, da čujete zašto taj simbol, ja to nisam pojma ljudi imao, ta rečenica put do slobode vodi kroz srce, ni to pojma nisam imao, to je samo dolazilo u trenu kad treba. Ja to nemam pojma. Ja odem na internet i kažem šta bi mogla da bude slika za moj seminar. A to je kao jako važno šta će biti koja slika, jer treba ljudi da pozovemo malo sutra, ali ajde, kao da ima šta bi to mogla da bude. Ja zatvorim oči, uzmem miš i kliknem neku sliku. A pojavi se plavo srce sa belim krilima. Šur, otkud ovo čuješ? Ajde, nek bude to. I tamo napiše, put do slobode vodi kroz srce i objavim. Znači, a onda recimo za prvu radionicu, počnem da pravim od gipsa neka srca, onda ih obojem plavom bojom, nemam pojma zašto. Samo mi tako došlo. Ja kažem, ovo će biti alati za čišćenje za te ljude, ja ću njima to da dam tamo, kad budu došli, ja ću njima to da poklanjam. Ali ja to ne znam uopšte da će to stvar tako da radi, nego mi tako dođe. Ja kažem, baš bi bilo lepo da njima to nekako pomogli. Onda mi pišu mjesecima kasnije kako nose ta plava srca, kako su im pomogla ovde, onda nemam pojma. Ja rekao, čovječe, je li ovo moguće uopšte? Je li to moguće uopšte, stvarno da to stvarno tako radi? Evo prolaze čistači, tamo sad ne znam da će se videti, evo ih. Odneli su neko smeće da smo, valjda tokom ovog videa počistili još nešto. Znate kad smo rekli ono, pa zato ovo možda bude tako čisto i lepo. I u svakom slučaju, kažem vam, to plavo srce sa krilima stigne, a u tome je učestvovalo, znači to i još neke tu stvari koje su stigle, preko 30 ljudi sa mojih seminara, iz Pule, iz Podgorice, kako su, jer su svi znali da neće moći sada da me vide, oni su po različitim gradovima, drugim državama. Niko neće moći ovog puta fizički da me zagrli, ali su se oni potrudili da ja njihov zagrljaj osjetim na neki drugi način. Bože, dragi, kako je ta torta ispala. Kaže, Maki, kad smo krenuli tu akciju, baš sa tim, na sve strane, izlazili su samo tvoji brojevi neki, oni, tvoji, lični tvoji brojevi. To je svaki put teledirigovano. To je moment kad meni kaže taj naš izvor, jer ti više ovo da imaš milione miliona ili ova naša čuda. Ja uvek kažem ta ova naša čuda. I u nastavku dana ostala još jedna stvar, kažu, a sad mislim oni mene zovu, ja plačem, znači mene sad zove, ja ne znam, ja sam u tolikom emotivnom nekom stanju da trese se sav. I uopšte ne mogu normalno da razgovaram, znači ne mogu normalno da razgovaram, sad se onako rastapam. Zove me prijateljica Kristina, a potom i Marijana koja su učestvovali u tome, znam da su one tamo nešto, i oni nisu jedine, znači ima je tu ko zna koliko njih još. Ali onda fali još, tačno jedna od dve osobe koje treba da sretnem, to je moj Zoki Božanski šaptač. I naravno on se javlja, on treba donese još nešto što je tu preostalo. I mi se vidimo i doživimo neke, tu za tih par sati neke neverovatne iskustva, neko ponovo spajanje, to je neverovatno kad se zagrliš s nekim. Bože dragi, Zoki, koliko tebe ja volim. Ja znam da ćeš ti ovo gledati. Koliko ja tebe volim, dragi moj čoveč. I nakon toga, znači on je meni opet donio poklon koji je sam napravio. I to je to što je, kaže mi ta jedna divna osoba u mom životu, koja kaže, tebi svi nešto prave, čoveče. A meni je to jedna od davnih nekih želja i to je toliko volim kad neko ugradi svoje srce u to i kaže, evo, ovo je za Makije. Valjda, pretpostavljam, zato što i ja mnogo valjda stvaram. I to darujem tim svojim ljudima, najbliskima i vam, mislim, ja sam nadam vam shvatano kao nekom širom porodicom. Jer svi jesmo jedna porodica na najdubljem nivou, tako. Ali jeste ovo nekako posebno što mi imamo.
I nakon toga ostaje još jedan taj susret za kraj večeri. Bože, kako je emocija tu bilo, koliko poruka još. I na kraju ostaje susret sa još jednom osobom. Ja se nalazim s njom i kaže, samo da znaš, ja sam spremila ti jednu sitnicu, kaže, to je neki poklon, ali meni nije sitnica, meni je nekako baš značajno. A zanimljivo, to je nešto, kad sam ja upoznavao tu osobu, prvi detalj koji sam primetio, nešto što sam ja primetio, ona, ne znam, ne mogu sada pričam detalje, ali je potpuno magično sve što se oko toga uplelo, šta je sve tu, znam ko je dirigovao s tim. Prosto to je bilo svakom detalju. I ovog puta, pošto sam bio toliko cijelog dana isceđen nekako i napunjen tom nekom tim rastapanjem, da je više ne znam da sam u telu ili nisam, ja sam samo stajao i disao onako neobično. Prošla mi je sad evo scena kad sam na Tari pre 2 godine dobio neku sliku u vreme kad su mi tako isto moji čestitali rođendan ti divni seminarci. U 11.11 kako sam tu neku sliku dobio, znači pa sam pao na kolena i plakao. I to sam mnogo puta, i juče je to bilo samo na drugačiji način. Za kraj večeri. I onda tu još razni neki uvidi i događaj i još more nekih poruka i svega. I nastavlja se ovog jutra i sve to su sve termini 8.33, 9.33, 10.33, non stop ceo dan. I nastavilo se i danas, znači iako je dan kao nakon rođena, da mi ti neki moji prijatelji iz Danske, moji blesavi, u isto vrijeme kao juče, 8.33, 8.33, sve iste poruke, plaču i oni. I kaže moja Silvija, gledajući onu tortu sad. I to srce sa krilima, kaže sve što daš, milion puta se vrati. Ej, Bože moj dragi. Eto, dragi moji ljudi, nisam imao pojma da će ovaj video trajati, evo, opet. Ali dobro. Ko bude hteo, gledat će. Gledat će onaj ko je pravi, sigurno za njega. Dragi moji ljudi, nemam šta nešto posebno da kažem, neku sad kao posebnu pouku. E, da, imam jednu rečenicu. Taj isti glas blesavi, koji se pojavio pre više godine, taj skoči, dočekat ćete me kakar i lađa. Taj isti glas koji je rekao, niko nije rekao da je prepuštenje lako. Zapravo lako kad se prepustiš, ali dok se ti prepustiš, iako to je suprotan način življenja, zato nije lako. Da ti kad se prepustiš, posle je mnogo lakše, ali dok se ne prepustiš, tada je beskonačno teško. Taj glas isti, dok sam ja radio u školi, bila neka rečenica ovakva, nekog skupa, kaže, decu će zamijeniti odrasli, učionica će postati, učionice će zamijeniti amfiteatri, kaže, tvoj put će postati, tvoj životni put postaće životna priča, tako nešto, a tvoja priča će, otprilike, ma mislim, sad ja sam, ne znam tačno da formulaciju, ali tačno, kao tvoj, ti ćeš samo otprilike željeti deliti svoju životnu priču, nećeš imati nikakav drugi zadatak. I kuda god kreneš, vrata će ti se otvarati. Možeš gdje god doćiš, vrata će ti se otvarati. I dragi moji ljudi, to se sve desilo. To se sve desilo. Ja gdje god krenem, meni se vrata, kuće, ja spavam u kućama vašim. Vi dođete kod mene na seminar, ja spavam u vašim kućama. Prošle godine, od 30 dana mojih putovanja tamo po Evropi, ono, Hrvatska, Švajcarska, Austrija, od 30 dana mog putovanja, 29 sam spavao u kućama vašim domovima. Jer dom je tamo gdje ti je srce. Ovo što ja radim na svojim videima, što radim na svojim seminarima, osim tih meditacija dubokih i sve to, jeste da ja samo delim svoju životnu priču. Ja ne moram ništa da izmišljam, nema nikakve mašte ovdje kao fikcije, neke kao ono, izmišljam. Sada se kada je meni Neno Ljubić, moj prijatelj, rekao, kaže, kad ti Marko završiš neku tu svoju knjigu, ovo ili ono, kaže, to će biti sve ovaj, kaže, svi će reći kakva fantastična bajka i kaže, to niko neće verovati, što je baš je naučna fantastika, kaže, niko ne može da veruje to da stvarno, znaš, neku kao baš dobra mašta, baš dobra priča.
a ja stvarno ništa drugo ne radim, ja samo delim svoje životne iskustva, samo delim svoj životni put. A učionice polako se rastu, postoje amfiteatri i bit će, a decu su sada zamenjeni malo stariji. I to tako ide. I zamislite kako je to magično. I htio bih da vam kažem također još jednu stvar. Bila ta rečenica jedna 2017. godine u maju, koja mi je došla i kaže, jedna od: "When I do matchmaking, I never make a mistake." Tada sam upoznao tu moju bliznakinju, za koju vi znate, verovatno. I međutim, ono što ja nisam uspevao da shvatim, ja do tada u životu nikad nisam tražio da mi izvor to uradi, nego ja ću, ali ja i ne znam šta je najbolje često za mene. Ali kad kažem, ti mi pošalji, onda to sad mogu i da prepoznam. Međutim, nisam mogao da zamislim da to može bude tako traumatično iskustvo, ali zapravo mi je pomoglo da se oslobodim nekih mojih najtamnijih strana, verovatno. Tako nekako, najsnažnije programe meni je aktiviralo, što ništa drugo nije moglo da izazove. Što je doprinelo, izgleda, velikom broju ljudi, jer sam morao da prođem ja kroz taj proces i mnogo vas sa mnom. Niko ne radi takve meditacije kao Blesov, znači možda on je naš David Elliot i ne znam ko još na taj način to. Žao mi, prosto, molim te. Ali to transformiše familije, zaista na neki specijalan način. Ne kažem niko kao ovo je najbolje, nego prosto tako blesavo na taj neki način koji, eto, samo je tako, prosto je autentičan. To je to, ne kažem da je to najbolje, znači prosto je, eto, neki moj. Skroz blesav, lud, jer je zasnovan samo na poverenju. I, dragi moji ljudi, i onda hoću da kažem, onda sam drugi put tako nešto, to sam često, pomenuo sam u prethodnom videu, to sam shvatio ovih dana, kad sam ponovo rekao, ti mi pošalji, jer opet sve predajem, sve misli predajem tom izvoru, tako, to bih hvalao da svi mi radimo, to je poenta i ovog videa. Ono što pošalješ, vratit će ti se. Ali kad predaš svaku misao Bogu, svaku emociju, svako delo, svaku brigu, svaku svoju akciju, onda zaista tako se namešta sve. I kad naiđeš na nešto što je kao problem, znaj da ti treba da se desi i da ga, ako je moguće, što pre naučiš lekciju. Teoretski, možda sam ja možda mogao i bolje, ali ja sam radio najbolje što sam umeo, tako. Onda se pojavila ta druga osoba koja je također bila "When I do matchmaking, I never make a mistake." Ona mi je bila potrebna u tom trenutku. Spominjao sam vas nedavno i ta treća neka osoba se pojavila i također. To je bilo jako važno, sad opet gledamo, znači, jako je to neobično posmatrati sa dva nivoa, sa ovog ljudskog, sa nivoa ljudskih emocija. To je, sami znate kako izgleda kada volite stvarno, iskreno, kad se zaljubite, da kažemo, kada date svoje srce. Bez pitanja šta će biti, neće biti, bez obzira na sve strahove koje nama žive, ovakve, onakve programe sećanja, da smo spremni da se damo 100%. Jer samo tako će život biti 100% ispunjen. A s druge strane, te duhovne, me je tako još isto tog glasa reklo još pre više godina. Svako iskustvo ima neki, ajde da kažemo, svoj, po znacima navoda, rok trajanja. Sve su to lekcije, tandera mandara, sve te rečenice, to je sve istina, nego prosto mi smo ljudi ovdje. Znate, ja kad sad čujem, ja mnogo više volim da mi neko pošalje čestitku, pravu, u smislu, da kad kažem pravu, ono, volim te, sreća ti rođendan i želim ti nek se sve želje tog srca ostvare, mnogo više volim tako nekako, nego da mi neko napiše da spoznaš sve tajne sopstva i ostale zajmacije. Jer to se svakako dešava. Ali sve je, bar za mene, u tom posmatranju života kao igra deteta. I idemo dalje da vidimo šta će da bude. Que sera, sera. What will be. Šta će biti, bit će. Ali ajde mi da budemo zadovoljni, da budemo srećni, da budemo u miru i radosti
sa ovim trenutkom. Jer ono što sad stvorimo, nije to razlog, ali ono što sada stvorimo vratit će se. Ako sad stvaramo mir, ako sad stvaramo ljubav, ako sad stvaramo poverenje, ako sad stvaramo strpljenje, ako sad, to će se vratiti. I suprotno, naravno. Eto, dragi moji, to je to za ovaj video. Ja bih mogao, mislim, ne znam gdje se ovo isključuje, ali vreme je da i ovo ugasimo. Želim vam čaroban dan, okean ljubavi i radosti, i za kraj, žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti, volim te, život te voli, ti zaslužuješ da vodiš veličanstven život. I hvala ti za to što postojiš. Ćao. I naravno, brava.